Što se tiče javnog poziva vezano za poslodavce, mi ćemo dodeliti subvencije poslodavcima u iznosu od 3750 eura, što je 20% tog granta, u vidu opreme, znači mašina, prateće opreme, a što se tiče samozapošljavanja, tu ćemo dodeliti plastenike korisnicima, isto u vidu prateće opreme koja im je potrebna, znači, za obavljanje tog posla. Što se tiče javnog poziva i prijava vezano za ovaj projekat, svi koji su zainteresovani mogu da dođu u ulicu Dragoljuba Milenkovića broj 16, to je ovaj dobrosusedski klub, tako da tu mogu da dobiju sve detaljne informacije ili jednostavno da nađu na sajtu www.reintegracija.net, tako da će ono tu videti neke detalje, a u suštini ako im nešto nije jasno mogu slobodno da dođu ovde, pa ćemo mi sve detaljno da im objasnimo.